Dame i gospodo, počinje novi ritam grada. Vaš domaćin, Branko Petrović. Poštovani gledalci, dobrodošli u novi ritam grada. U ovoj emisiji pričamo o slatkišima, glumi i svećama. Predlažem da u narednih 50 minuta ostanete sa nama. Dobrodošli. Gledate Ritam grada. Rad, trud, ljubav. Pozorište, kazalište, gledalište, teatar. Savršeno ukusne torte. Izvor svetlosti, mirišljave u svim bojama. Gledate Ritam grada. EPP. Kompjuterizovani perimetar, funkcionalno ispitivanje očnog živca kod glaukoma i drugih oboljenja očnog živca i promjena na mozgu. Specijalistička oftalmološka ordinacija dr. Inđić, Branka Radičevića 12, Stara Pazova. Obavezno zakazivanje na broj 317-369. Neprevaziđeni stil za svaku priliku. 022-316-3111. Budite sigurni da ste kupili najbolje. Rezano i saksijsko cveće za sve prilike. Kućna dostava gratis. Da vaše voljeno biće zablista od sreće, darujte mu sa stilom najlepše cveće. Butik Nenikul. Nenikul. Muška, ženska i dečija garderoba po najpovoljnijim cenama. Samo kod nas možete naći Agres brand. Kupite kvalitetnu garderobu po pristupačnim cenama. Butik Nenikul, Stara Pazova. Salon lepote Mimi. Svečane i modne frizure. Nega kose botoksom. Trajno ispravljanje kose. Profesionalno šminkanje. Za sve vaše najvažnije trenutke. Nadogradnja i izlivanje noktiju. Privremene tetovaže. Probajte najnoviji hit. Šišanje svećom. Najbolja nega suve i oštećene kose. Salon lepote Mimi. Ćirila i Metodija 26 310 052 i 06 382 11594. Budite lepi i negovani. Vaš salon lepote Mimi. Gledate emisiju u ritmu Pazove. Gledate emisiju u ritmu Pazove. Dobar dan, ja sam Uglješa Stefanović, novi voditelj ove emisije. Moj današnji gost je Branko. Dobar dan. Dobar dan. Ko će biti vaš novi gost? Misliš u sljedećoj emisiji? Da. Hvala ti što si me pozvao, pa sljedeći gost je kod septembra, pravimo nova iznenađenja, nove emisije, nove goste, pa možda mi bude u emisiji u septembru i Uglješa Stefanović, recimo, prvak u nekom takmičenju da je osvojio neku novu nagradu. Uglješa, hvala lepo što si ponovo moj gost, što si opet sa nama, što ćemo se lepo družiti. Pre svega, da podsjetimo, gledalce imaš 12 godina, šestice razreda osnovne škole i peti muzičke. Kako se postižeš? Pa zato je sve zaslužno dobra organizacija, normalno pomoći drugih ljudi, u ovom slučaju mog tate. Ali pored svega toga tu je i ljubav, koju, jer ja sve što radim, ja radim iz ljubavi i niš... Rad, trud, da, sve je to vrlo sve, bitno. Sve je vrlo bitno, ali i podrška je dosta bitna. Koliko si za kompjuterom? Pa za kompjuterom i tim uređajima električnim skoro, pa da ni nemam neki naročiti kontakt, samo ono da pozovem tatu, babu, dedu, ništa ovako nešto naročito. Voliš umetnost, se vrste umetnosti, dosta. Pa tako i sviraš klavir? Da, sviram klavir, kao što si sad već rekao, završila sam četvrti, idem u peti razred muzičke škole, svoja sam dosta baš dosta nagrada sa takmičenja. Ne samo školskih i gradskih, već i međunarodnih. Uglavnom su to bila prva nagrada, ponekad i drugo, ali uglavnom prvo.
Često nastupaš u svojoj muzičkoj školi? Nastupam i u mojoj muzičkoj školi, ali i imam neke druge nastupe, javne koncerte, imam i druge. Evo ovdje na stolu imamo nešto zanimljivo. Da. Nešto što ti voliš da praviš, to je tvojih ruku delo. Da, to su figurice koje pravim od jumping line-a. To je posebni materijal, da ga nazovem kao neka vrsta gline, koja se suši na vazduhu. Ja sam nju otkrio u Mercatoru i tada sam prvi put napravio moju figuricu i tada sam kupio prvi komplet jer mi se to odmah na oko dopalo jer sam ja još i u vrtiću voleo umetnost i tada sam počeo da pravim. Osim samo neke figurice, imam ih još, neke sam i poklonio. Samo poklanjaš, neće ovo preći u neku vrstu biznisa pa da nešto malo i zaradiš da bi mogao da kupiš nov materijal? Pa ja uglavnom poklanjam. Dobro, hoćemo u Rim? Da, planiram da idemo u Rim iz nekoliko razloga. Jedan od njih jeste to što želim i tamo da osvojim međunarodno takmičenje iz klavira i tako. Osvajaš lepe nagrade i kada je recitovanje u pitanju? Pa da. Čitanje? Dosta volim da čitam i volim književnost. Prošle godine sam dobio prvu nagradu na takmičenju Čitalačka značka gde sam proglašen za najboljeg govornika grada Beograda. A ove godine sam išao na takmičenje Oštro pero gde sam isto dobio nagradu za najbolji komentar pošto smo komentarisali neke knjige. U vrtiću si počeo da crtaš karikature? Da, karikature. Počeo sam crtam u vrtiću i ugljem. Jedan moj crtež je otišao na aukciju gdje je bio prodat. Sada je pauza, od septembra nam sledi ponovo, ali tako? Da. Tvoje aktivnosti? Da, planiram da nastavim ovim tempom i da, dobijem još neke nagrade i tako. Da kažemo da su figurice i kao privesci, ali kao magneti ili da. Tako? Mogu da imam magnete, to je na primjer privezak za ključeve. Ova zmica. Evo je ovaj magnet. Da, ova zmica je privezak za mobilni telefon. Mogu i minđuše čak da budu, mogu mnogi razne stvari, mogu da budu samo vaša mašta trebate da pustite na volju i ti je puštaš koliko vidim. Kako smišljaš te figurice? Po početku sam na osnovu nekih već uzimala sam ideje od drugih i onda sam ja to predstavljala, ali nisam isto kao oni, nego sam ja nešto dodavao, oduzimao i sve, a posle nekog vremena sam počeo i sam nešto da izmišljam i tako. Pevao si u horu? Jesam. U horu Čarolija i to je preporučio svakom detetu, zato što ima puno zabave, uči se ne samo pevanje, već i neke druge stvari i sve. Pa onda malo snimamo reklame. Da, snimao sam reklame, izlazio sam u časopisima. Snimao si za Minaku? Da. Samo takvu? Da. Dobro, kad porasteš nećeš biti baletan, nego ćeš biti biolog. Zašto? Da. Pa dosta volim nauke. Sem biologije volim i istoriju, geografiju, ali uglavnom biologija je ono što me najviše zanima. Tvoji roditelji su baletski igrači i često si posjećivao Narodno pozorište, što da posjećaš, gledaš. Znam ceo repertoar. Da. Znači, znam čak i neke delove na koreografije, ali me ovako ne zanima nešto. Šta kažeš, Tata Mihajlo, mani se ti figurica i biologije, da ti malo zaigraš na sceni. Pa predložio mi je da se bavim baletom, ali mene više zanima nauka i umetnost. Koja ti se tatina predstava najviše dopada, gdje je ono ovako? Pa to je moderna predstava, Ko to tamo peva. Jedna od mojih omiljenih. Tata ti je najveća podrška u životu? Da. Od njega još od malena sam imao najveću podršku i sa njim sam bio u dobru i u zlu. I što ti tata savjetuje? Što kaže? Što ti je recimo rekao? Ti nešto rekao pre nego što ti doći ovam? Pa
ništa ovako nešto naročito. Budi prirodan, ne treba ti tremu. Da nemaš, ti da, nemaš tremu. Da, nikad. Simpatiju još uvek nemaš? Ne. Ili nećemo o tome javno? Nemam simpatiju. Dobro, kakve voliš devojčice? Plavuše, crnke? Pa, ne ovako. Dobro, šta bi volao da imaš, recimo, šta bi ti zapalo za oko, crnka ili plavuša? Pa ne znam, to... Ne razmišljaš o tome? Ne moraš to samo kosa, to je ličnost, pošto nije... Unutrašnje lepote je, da kažem, važnije od spoljašnje. Bravo, bravo, svaka ti čast. Kada postaneš zvezda, nemoj da se uobraziš, dođi kod Čika Branga da opet pričamo. Prijatelji naše emisije te puno pozdravljaju. Pozdravi oca, vi se najbolje. Branko je rekao da morate da gledate emisiju Ritmu pazove. Poštovani gledalci, u narednim minutima o pozorištu, o glumi, Vojislav Tomić, moj gost. Dobro mi došao. Bolje vas našao. Pozivamo gledalce da dođu do Radničke, tri, to je Stara šećerana, Čukarica, preko puta Ade Cigalije. Jeste. I gledat će šta? Gledat će 5. augusta mogu da gledaju Bubu Uhu, 8. augusta imamo Razdeljak, Internet Kabare, 9. opet imamo Bubu Uhu, 15. imamo Razdeljak, 17. imamo Bubu Uhu, 18. Šekspirovu naušnicu, 20. biciklistu i 21. imamo Bubu Uhu i 22. premijeru predstave Psovanje publike. Sve to u režiji Ljubiše Ristića, naravno. Pozdravljam Ljubišu, ali pozdravljam i tvojeg drugara, glumca Mihajla, Mihajla Perišića. Šta si sve do sada glumio? Preprošle godine sam imao diplomsku predstavu Maše Radović, Lepoticu Linejnu. To sam radio sa glumcima Lazar Jovanov i Radom Đuričin sam isto radio. To je bio moj prvi susret sa Radom Đuričin. Posle toga sam radio Ljubišinu predstavu Šekspirovu naušnicu, o kojoj smo pričali. Imali smo Biciklist, koja se bavi političkim i ideološkim ubistvima. Imamo Internet Kabare Razdeljak i sad radimo Bubu Uhu. Koliko je teško mladom glumcu da se za njega čuje, da dobije ulogu? Najbitnije je da ako neko ima stvarno to nešto u sebi, da dobije priliku. A priliku je stvarno jako teško danas dobiti. Nažalost. Kako si ti dobio ovu priliku? Upisao sam akademiju, upoznao sam Ljubišu. Jako sam u lepom kontaktu sa Ljubišom i počeli smo da sarađujemo. I svaka predstava koju Ljubiša ima pozove mene i par mladih glumaca koji stvarno umeju i rade i mogu da improvizuju. I sa tekstom odlično to funkcioniš u sve. Mnoge tvoje kolege, pored toga što glume i vode i reklame snimaju. Da. I za to je... Jer to znači da je gluma u krizi pa radi nešto drugo? Nije gluma u krizi, ali treba dobiti ove prilike za pozorište. Treba dobiti priliku za film, za reklame, da budeš voditelj i za sve ostalo. Ima jako uspešnih i dobrih ljudi koji to odlično rade i kao što možete da vidite na televizijama. Ali isto tako dolazi nova generacija koja će možda biti čak i bolja. Pa čekajte sad, glumci odaše u voditelje, šta će voditelji da rade kad glumci vode program? Sad su manekeni otišli u glumce, a glumci su otišli u voditelje. Pa onda ćemo i mi u glumcu. Naravno, da. Da se mi malo to izmešamo. Da. Pa da malo zaradimo i mi. Delimo tri puta po dve ulaznice. Jeste. Za naše gledaoce, za neke Naravno. Od predstava. Gledaoce mogu da posjetite vašu Facebook stranicu, Jeste, internet stranicu. Jeste, KapiGT. KapiGT je inače na 4 jugoslovenska jezika pozorište. Kazalište, pozorište, gledalište, teatar. Imamo Facebook stranicu, imamo našu website stranu. I imamo telefon... Baš na koji mogu da vas kontaktiraju. 066-977-3129, to je telefon za rezervacije. Pored toga što glumiš, voliš i brzu vožnju? Da, vozim motore, skačem iz aviona. Inače, završio sam srednju baletsku školu, oce folklora i malo sam stvestran i završio sam muzičke škole. Volim adrenalin, lepe stvari, umjetnost. Zvoni li telefon dok je predstava u toku? Da, ali je ugašeno zvono. Od gledalaca? Da. Nemate. Šalju poruke. Glumačke kulture da ugase telefon, odnosno da uopšte ne telefoniraju, nego da gledaju predstavu. Pa dešavalo se par puta, ali ne toliko često.
dešava. Jel sad za vas nema pauze, nema godišnjeg odmora? Nema godišnjeg odmora, mi radimo celo leto, naše pozorište radi, mi ćemo imati i u augustu i u septembru imat ćemo repertoar, tako da ljudi mogu da posete na našim stranicama kad ćemo imati predstave. Ovo je do kraja augusta što sam vam ja ispričao. Imaćemo tu premijeru Psovanje publike, sada premijera je 22. Jer se stvarno publika nešto psuje u toj predstavi? Pa doći ćete pa ćete vidjeti. Neću da otkrivam nikakvu tajnu, pošto ni ja najviše sad ne znam. Ali vidjet ćemo. Šta bi voleo u nekoj bliskoj budućnosti da glumiš, da igraš, da li je to film ili pozorište? Voleo bi film. Nikad se nisam probao filmu. Neku komediju? Koji žanr? Voleo bi više romansa, drama, tako nešto. To mi više leži. Julijeta nekada je pored tebe. Da, može. Dobro. Hvala što si bio moj gost. Ništa, hvala vama. Doći ćemo do pozorišta. Znači. Kako smo rekli, Radnička 3, jeste. Stara šećerana, Čukarica preko puta Ade Ciganlije. Tako je. Hvala lepo. Hvala vama. I dalje u glumi, Mihajlo Perišić, moj gost, dobro mi došao. Bolje vas našao. Ti i Vojislavi zajedno glumite u nekoliko predstava, ali tako? Da, u dve predstave, tačnije Bubo uhu je prva, sada pripremamo novu predstavu, Psovanje publike, to će biti druga predstava u kojoj ćemo zajedno igrati i učestvovati. Te predstave se održavaju u KPGT-u i uglavnom zajedno u KPGT-u i radim. Koliko je, da tebe pitam, teško mladom glumcu da se... Pa, za njega čuje, da dobije ulogu? Pa teško je dobiti ulogu, ali ako ste uporni, istrajni, ako volite to što radite i ako imate nekoga ko bi možda mogao malo da vam pripomogne, da vam da neku šansu, onda može da se... Ko je tebi pripomogao? Pa najviše Ljubiša, koji je inače moj profesor. Ja sam druga godina na akademiji kod Ljubiše i daje mi stalno šanse i stalno sa njim razgovaram i stalno igram u njegovim predstavama. Eto, sad je bila Buba, bit će Psovanje publike. Iako možda nisam u nekim njegovim predstavama, ali uglavnom u pozorištu koje njegovo radim sa nekim drugim rediteljima. Naravno i on tu ima svog uticaja kod tih drugih reditelja da me pozovu da odemo na casting ili već kako to ide. Dolazi li publika da vas gleda? Pa ima publike. Svesni smo da zbog finansijske situacije su pozorišta poluprazna. Jeste, da. Generalno imali smo malih problema sa publikom, ali otkad smo... Šta to znači malih problema? Nije bilo publike? Pa bilo je, ali ne onoliko malo. Koliko svaki glumac očekuje da će doći da ga gledaju ljudi. Ali ne samo mi, nego sva pozorišta i u Beogradu i uopšte negdje u okolini. Pa su onda kolege setile, pa da li... Sniženje cene. Sniženje, jeste, pa onda, bonusi, karte. Pa onda čekanje tamo do robne kuće, do Beograđanke. Da, ali evo otkad smo sada ponovo napravili tu predstavu, obnovili tačnije Bubu uhu, krenuli su ljudi, dolaze, interesuju se, jednostavno hoće dobru komediju, hoće da se opuste kad dođu u pozorište i dolaze ljudi i zadovoljni. Tebi je zanimljivo na sceni kad sa devojkom glumiš pa vas dobro popričate pa, na sceni. Jeste, i imam nekih scena malo, nekih ljubavnih scena sa njom baš. Morate i da se ljubite. Pa da, dobro. Pa dobro, sad kad se mora. Da, nije teško. Jeste onda scena i ponavljaju, pošto vjerojatno pogrešite, ne ljubite se kako treba. Pa bilo, pa se onda probama. Scena ponovi. Da, da. Koliko puta se scena ponavlja? Pa mnogo, na probama mnogo. Predstava naravno samo jednom, ali na probama mnogo. Pa ti teško to pada? Ne, volim to i... Ne, mislim, teško ti pada da se ljubite, jer to mora nekoliko puta se ponavlja. Pa ne, volim da se ljubim i ništa nije teško kad imaš svoj dobro. Dobro. I sa Vojislavom glumiš u par scena ili tako? Da, imamo zajedničkih. Partneri direktni. Jeste, imamo nekih zajedničkih scena. Iskreno, možda sa njim i najmanje od svih ostalih, ali da, imamo zajedničke scene i uživam u tim trenucima. Vojislav je mnogo dobar kolega i mnogo dobro glumac. Imali te improvizacije na sceni da se kolega u tom trenutku ne seti teksta? Pa vi priskačete, imaš zanimljivu scenu koju ti mucaš, pa da. Koju se ne razume što pričaš. Da, taj tekst postoji. Moraš da si ozbiljan, kolega se smeju. Jeste, ima toga i naravno svima je smešna ta moja govorna mana tog lika koga tumačim. Ali što se tiče improvizacije, još uvijek sam mlad i do sad nisam imao nikakvu potrebu, niti nikakve neki splet nekih nesrećnih okolnosti, ali generalno ima. Šaptača šapće? Nema. Ima improvizacije nekih starih iskusnih glumaca, ali nas mlađih mi naučimo tekst i to je to. Šta bi valao da glumiš? Pozorište ili na filmu? Pa kako sada stvari stoje, trenutno me više interesuje pozorište. Imao sam nekih dodirnih tačaka malo sa nekim serijama, epizodne uloge u Bela lađa, Šeši profesora Koste Vujića, neke manje epizodne uloge,
ali me više interesuje pozorište i kako sada stoje stvari, više bih volio pozorište. Da pozovemo gledaoce da dođu tu Radnička 3. Naravno, Radnička 3, KPGT, preko puta Ade, Stara šećerana. Za sve informacije mogu na Facebook stranici KPGTA i našoj web sajtu, našoj stranici, mogu da se informišu. Sve predstave počinju od 20 časova. Karte za sve predstave su 500 dinara, ima tu i bonus karte i za studente isto ima nekih popusta i tako sve mogu da se raspitaju i putem našeg kontakt telefona i stranice i web sajta. I da ugase telefon pre ulaska. Jeste, da. Hvala lepo što si bio moj gost. Hvala vama. Pozdravi se svoje kolege. Hvala. Glumite, uveseljavajte naš narod. Trudit ćemo se, hoćemo. I dođite mi opet. Hvala. Paja Kovac pozdravlja. O slatkom, poštovani gledaoci, pričamo, vidjet ćete i o čemu tačno, vidite i slatkiše u ovim lepim čašama. Bojana Makić, moja gošća iz Novog Sada, dobro mi došli. Hvala, bolje vas našli. Da kažemo odmah gledaocima o čemu se radi. Pa, ajde da počnemo od slatkih čaša, kad su one već na stolu, vi ćete ih posle degustirati. One su sad, ajde da kažem, neki hitići, ovako, zgodne su za transport. Najčešće prate tortu, ali mogu da se koriste jel, i ovako za neke poklone, budu lepo upakovani nekim ukrasnim kutijama. Zgodne su za konzumiranje, jer nemaju dodatne tanjiriće, jel, može se samo direktno iz čaše jesti. Nepovratne su, tako da imaju sve neke svoje prednosti. Ajde. Sada se sve više konzumiraju neke, s obzirom da je leto, pa se konzumiraju tog tipa sladoledi. Ja sam gledala da napravim da to budu tako neki lakši kremovi koji će za ovo toplo vreme prijati. Ne samo za toplo? Pa dobro i za hladno. I za hladno. Šta nam je sastav? Šta imamo unutra? Pa konkretno ove danas što ćemo probati i degustirati, čokoladna sa pomorančom, plazmom, lešnicima. I ovo su recimo nešto slično kao kaprit, sladoled na taj... Volim što je sve dijetalno. Na taj fazon, sa belom čokoladom priliveni, sa šumskim voćem, sa... Za sve one koji drže dijetu, ovo je fantastično. Da, ovo, za letnje dane, topi, dušu. Da. Topi sve one masne naslage. Gledalci mogu da posjetite vašu Facebook stranicu. Facebook stranicu Fondant Torte Novi Sad, web sajt istog naziva ili profil je Bojana Fondant, tako da na raznim stranama mogu da me nađe. Uskoro planirate i školicu malo da obučite decu i sve one koji su zainteresovani da nauče da prave. Sad smo trenutno pričali o ovim čašama, ali ajde da kažem, to je novo. Moja prevashodna delatnost su torte i figurice. Tako da sve više ima zainteresovanih za same te figurice. Kažem, dosta mama znaju same da naprave i torte i kolače, ali ne znaju da ih tako lepo dekorišu. Jel? Pa opet ima oni koji žele da im ja komplet uradim sve, a ima oni koji žele da nauče da sami to odrade. Tako da je to u nekoj najavi, ajde da kažem, za jesen recimo, kad malo prođe ove sezone svadbi i frka oko njih. Fondan može da bude i cela torta, ali mogu da bude i samo poklon ko ne voli recimo fondan. Tako je. Da bude obložena cela torta. U našoj radnji će se moći kupiti znači pojedinačno te figurice, koje mogu da idu na šlag torte, znači nije uopšte obavezno da torta bude fondan pa da ima prateću dekoraciju od fondana. Tako da, izvolite pa dođite pa ćemo se... Novi Sad, kako smo rekli? Novi Sad, Milovana Glišića, još uvek nije otvoreno, bit će za neki desetak dana prodajni prostor. Čekamo malo majstori, znate kako je, pa dok se dekoriše, za neki desetak dana će biti otvorena i ta prodavnica gde će moći novosađeni, verujem, i obližnja ta mesta, jer, ajde da kažem, nema takvih prodavnica mnogo gde ljudi mogu da kupe dekoraciju. Bili ste dosta humani, pa su vaše torte. Jeste. Otišli tamo ko voli da je to nema prilike da jede. Posećivala sam, to su uglavnom takmičarskog karaktera, okupljanja poslastičara u Jagodini, poznata je u Jagodini, najpoznatija, sad je bila 9. jubilarna, tu sam osvojila drugo mesto u kategoriji dečjih torti i te torte su odnete u domove za nezbrinutu decu, u porodice koje teško žive sa, ja mislim, troje, četvoro dece. Ona velika torta? Ona velika torta je drugo mesto u kategoriji mladenačkih torti, to je bilo na Etno sajmu u Beogradu sad. Na jesen, u novembru je bio. Tako da,
ima tu i nagradica, večernje novosti u organizaciji u Delta City-u, tu sam isto osvojila drugo mesto u kategoriji dečjih torti i tu su isto torte išle u domove za nezbrinuto decu na teritoriji Beograda. Tako da, lepo je kad se spoji nešto korisno, a da opet zadovoljimo i potrebe onih kojima su potrebne, ajde baš tako da kažem. Predložite nam neku tortu koju možda nismo probali, neku voćnu možda, nešto sam. Pa ja sam ljubitelj voćnih torti, a moj muštari nekako opet više voli čokoladne, ali obično gledaju ako je to torta na sprat da jedna bude voća, jedna čokoladna. Za sada najaktuelnija letnja torta je Moskva torta, a čokoladna torta Zoja i Kinder. Zoja je onako specifična jer je jako deca vole. To je kombinacija čokolade, mlečne i crne, znači dve vrste čokolade. Čak se i preliva nekad trećom vrstom čokolade ako nije dekoracija od fondana. Plazme, lešnika, slatke pavlake. Onako, baš jedna torta bogata, što kažu naše bake. Ja inače koristim recepte, tradicionalne srpske recepte, znači i gledam da ih ukombinujem sa tom modernom dekoracijom, pa da bude i lepo i kvalitetno. Predlažemo gledalcima da probaju i Moskva tortu. Moskva torta je sad, ne samo zato što mi volimo Rusiju, hit, nego i da je ukusna. Ne znam ni što se zove Moskva, vidite, nisam nikad se bavila, nisam se bavila analizom imena torte. Nijednog ruskog detalja. Tako je, ne znam. Čak i ananas je sastav, jedan od sastojaka koji uopšte ne potiče iz tih krajeva. Moskva torta je tradicionalni recept sa višnjama i ananasom. Kora su na bazi belanaca i lešnika i orasa, znači prženi lešnici daju neverovatan šmek, ajde da kažem tako, žargonski torti, a malo smo sad modifikovali s obzirom da je sezona malina, pa smo eksperimentisali, jako je lepa sa malinama. Radite sva slavlja, dečije rođendane, svadbe. Tako je, dečije rođendane i svadbe po najviše, ajde, bude tu i sezona ovih slava. Ali dečiji rođendani su konstantan, onako događaj, nema određenih, ima u stvari, ja sam primetila da tačno u određenim mjesecima postoje više dečijih rođendana. Sad, ima li to veze sa nekim sezonama nečega, ne znam, ali da se deca više rađala. Da. I tako da, ajde da kažem, najviše se baziramo na tim dečijim tortama, one su i najinspirativnije. Najlepše je ispuniti dečiju želju ili dečiji osmeh kad vide tortu, je neprocenjiv. Dobro, ajde, ne mogu da kažem da i mladenci se ne obraduju torti, ali opet nekako slađe kad je od deteta dobijete osmeh, nego nekako prosto zato što sam majka troje dece, pa slaba sam na decu. Ko više zvoljava kad dođu mlada, mladoženja, deca bi svašta. Iznenadit ćete se da veći broj slučajevima, sad sve više i više, da kažem, mladoženja podjednako učestvuje. Sad ste ovo izmislili, ja sam baš mislio, kažete da mladi izvoljevaju i deca, a ono sad muškarci mu dođu. Tako mu nekako sad ispalo. Pa čekajte, šta on izvaljio, šta on hoće sa tortom? Ne znam, eto. Postojili su slučajevi da su birali čak i nijanse. Za mladoženju? Nijanse, koje boje će biti torta. Mladoženja? Tako je. Šta ste se ovo sad nešto okrenulo? Ne znam. Prosto pravi se ceo koncept za jednu svadbu. Nije to više kao pre pošalju, ja se sećam, ja kad sam se udavala, nije mama ili sekrva su otišle i kupile, naručile tortu. Sad je to prosto postalo jedna organizacija gde se unajme i određeni ljudi, dekorateri, pa se gleda da se isprati kompletna priča svadbe. Tako da najčešće mi šalju određene, ne znam, dezene, tkanine, pozivnice, da bi se to sve uskladilo, da postoje tematske svadbe, na primjer, ne znam, bude morska svadba, pa bude obeleženo tim morskim detaljima. Pa doktori završavaju fakultet, pa diplomiraju, pa onda. To su već te neke fazonske torte, ajde, mogu da nabravim, baš sam ih dosta radila, od starki patika, doktorskih mantila. Lopte. Čak, ispričat ću vam jednu anegdotu vezano za tortu, svinjska glava je bila u pitanju. Sa jabukom ustima, pečena svinjska glava. To se radi specijalnim tehnikama gde, ajde da kažem, kad te pogledate na tanjiru, vidjet ćete, gledalci mogu da pogledaju na sajtu i Facebook stranici, ona izgleda kao prava. Znači, ona se senči, naprska se kompresorom i izgleda kao prava. U pitanju je bila jedna svadba, netradicionalna svadba sa
kineskom zakuskom i kumovi su hteli da se našale s obzirom da je izbjegnuta srpska tradicionalna svadba, oni su hteli da se našale. Suši i ostalo i malo i prasetine. Pa da umeša se među sve, to jedna svinjska glava. I kada su uneli tortu, mislili su svi da je u pitanju prava svinjska glava. I onda je tu nastao haos kada su svi videli da je torta i prosto je nezamislivo jesti slatko iz tog oblika kad se seče. Tako da baš je bilo onako ko fotoreporteri, svi su je slikali i bila je baš hit svadbe, pored svog onog sušija. Radujemo se toj školici i školi, već kako je nazivate, gde će moći da dođu svi koji su zainteresovani, da nešto nauče za vas, da li dva dana, da li pet dana? U principu planirano je da bude, ajde da kažem, nekog individualnog karaktera, s obzirom da svi dolaze sa različitim znanjem. Gledat ćemo možda da oformimo grupice od 2 do 3 osobe, ako se potrefi da imaju sličan stepen znanja. Svi oni kući eksperimentišu sa što su tortama, što sa dekoracijom, jel? Niko ne dođe, baš da ne zna ništa. Tako da u skladu sa njihovim znanjem, tako ćemo formirati i koncept obuke. Jel vas pitaju nešto putem Facebooka? Stalno. Pa mislim, na njihovo insistiranje sam nekako i oformila tu ideju. Šta vas pitaju? Šta bih volio da znaju? Pa ima tu dosta, ajde da kažem, caka koje se koriste prilikom izrade samih, recimo, figurica. Jel možemo mi te caka sve da naučimo? Pa može. Ne može se baš, ajde da kažem, mora se imati malo smisla. Neke stvari se radi čistom tehnikom, a za neke treba malo smisla. Sad, u zavisnosti... Jel čuvate recepte, baš onako ne date nikom svoj recept ili date pa kako ko... Neki da, neke ne. A, ipak čuvate. Da. Recimo, ove čašice su, ajde da kažem, moj patent i nema ih niko sa tom vrstom ukusa. Naravno, imaju oni standardi, tradicionalni ukusi, cheesecake, tiramisu, koji isto se mogu u ovim čašicama praviti. Ali konkretno, recimo, ove danas su emisiji, vi ćete ih probati pa ćete mi reći kako vam se dopada. Ako je dijetalno, hoću. Dijetalno. Dobro. Na deklaraciji ću da stavimo dijetalno. Ali... Same torte, dam recept, ipak nekako imamo dosta koleginica na Facebooku, pa nekako i razmenjujemo, ako očekujem da mi daju recept, ja ću moj dati. Jel pomislite u tom trenutku da vam uspe ili ne? Pa ja generalno nemam problem s tim, i čak i kad vidim da nešto... Dajete recept i da uspe? I da uspe, da. Bude tu kad povuci, potegni, pa me zovu 12 sati, mi šalju poruke uveče, šta sad? Pa ti šlan zagoreo. Nešto se desilo, krenulo naopako, pomagajte. Ili je redak pa ti špar, odnosno tako, fil. Tako je, bude svega. Bojana, hvala što ste bili moja gošća. Hvala prijatelji, što ste mi pozvali. Da pozdravljaju, mi ćemo nešto, ovo ću probati. Što smo rekli, ovdje ima malo pomoranđe. Čokolade, pomoranđe, plazme, lešnika, tako da, eto, probajte pa ćemo čuti šta. Hvala lepo. Hvala i vama. Ja sam Zoran Pazova i uživajte u emisiji U ritmu Modlija. Ja sam Zoran Modli i uživajte u emisiji U ritmu Pazove. Poštovani gledalci, o svećama pričamo, za sva vaša slavlja, svečanosti, lucerna sveće. Lana Dragomirović, moja gošća, dobro mi došli. Bolje te našla. Zaista za sva naša slavlja. Zaista. Možemo da nabavimo, ima li i mirišljavih sveća? Ima. Mada je to program koji je malo u suštini nepopularniji, zato što različiti mirisi umeju da smetaju ljudima. Tako da u suštini najčešće nam se prodaje sveća koja nije mirisna. Pošto jake note umeju da budu dosta naporne ljudima kada je želudac u pitanju. Od mirisnih nota najviše nam se prodaje sveća koja ima dozu citrusa u sebi, zato što su one ujedno i sa emulzijom protiv komaraca. Tako da je to jedina sveća koja ima određeni miris, a da je izuzetno prodavana. Znači, ovo kada upalimo, komaraca neće biti? Da, da. Ni muva, ni ostalog insekata, ili samo se branimo od komaraca? Samo od komaraca. Oni su i najdosadniji. Jeste. Parafin se kupuje u Nemačkoj i Stranije. Jeste. Nažalost, mi u Srbiji nemamo mogućnost nabavke repromaterijala. Najveći deo programa tog dolazi iz Nemačke i iz drugih zemalja Evropske unije. Iznenađujuće, recimo, mi ne možemo da kupujemo repromaterijal u Kini, pošto nije po evropskim standardima
I eto, ovaj, recimo, ja mislim da smo jedini zanat koji nema mogućnost nabavke repromaterijala iz Kine, gde je naravno i najpovoljniji. Ali zato u Indiju možemo? Možemo u Indiju. Iz Indije nam dolazi materijal za fitilje. To je pamuk koji je najkvalitetniji. Sve kolege koji se bave ovim poslom ga koriste. I nekako je najpristupačniji za nas, iako nam Indija deluje tako ono kao udaljeno, jer posmatramo iz perspektive odlaska na odmor, kada je posao u pitanju, nije uopšte toliko daleko. Recimo, ova sveća 9,5 cm može da gori preko 40 sati. Da, preko sati. 40 sati. Što sveća inače ima taj program, to su neki zakoni hemije, što je niža, što više gori, njeno gorenje je umerenije, slabije i sporije. Tako da ono u suštini najbrže gori na samom početku svog tog nekog veka. Što se više spušta, to je sve dugotrajnije. Evo ovdje vidimo zanimljivo, ste napravili ovako ili tako, to je za... Jeste, to je mali primjer kako da iskoristimo stare materijale. Svi imaju neki komad čipke, komad nekog konopca i staru teglicu kod kuće i eto, mogu da dobiju neku simpatičnu vaznicu ili svećnjak. Koliko se trudite da ste aktuelni, da pratite neke? Jako. Svetski trend? Jako. To traži i puno vremena i puno odricanja i naravno dosta novca, ali ništa nije teško kad radite ono što volite. Nebitno je da li su u pitanju sveće ili su u pitanju dekoracije. Dođe do određenog zasićenja, dođe do umora, nekad dođe i do, pa i do malog razočarenja kada ne možete da pomerite neke granice, ali kroz tu neku lepotu stvari koje stvaramo, to se sve kompenzuje i nadoknadi. Preko 2.500 boja? Da. Da, preko. Kako se odlučuju svi oni koji dolaze, upominjali smo i mladence za prethodnom gošću. Da. Nije im baš lako da se odluče koju bi boju. Nije, ali oni kada odluče već koji tip dekoracije će imati, pre svega koji je restoran im diktira boju i tip dekoracije, kada se odluče za to, onda oni nama najčešće donesu neke uzorke, da li tkanine ili fotografiju ili nešto i onda mi pratimo te nijanse. Inače, kada bismo im pokazali palete, verovatno im ne bi bilo dobro. Jer se mladoženje u ovoj situaciji isto odlučuju, pitaju kao i za torte ili ne? Pa nama najčešće dolaze dame kada su u pitanju ove dekoracije, ali što je rekla malo pre prethodna gošća, zaista ukoliko se mladoženja odluči da se aktivira, oni su mnogo strožiji i mnogo zahtevniji od devojaka. Šta, na primjer? Zahtevaju? U sve. Evo, na jednoj od posljednjih svadbi mladoženja se odlučio za taj neki novi trend u dekorisanju, recimo da im budu kavezi na stolovima. On je recimo insistirao na tome da to bude. Pa isto, da, relativno skoro smo imali mladoženju. Jedan mali sukob u stilovima. Mlada je klasična žena, voli da blješti, da blinka, da bude sve onako raskošno, a on je umetnički tip. On je tražio da spojimo taj neki glamur i blještavilo sa nečim neobičnim, tako da smo u stvari tu dodavali neke simpatične grane koje smo farbali u nekim ludim bojama i dodali smo gomilu sveća. Praktično je osvjetljenje maltene bilo samo od sveća, tako da smo tu njegovu umetničku, romantičnu dušu na taj način spojili sa njenim cirkonima koji su isto odlišani. Znači, pak je bilo zadovoljeno oba okusa. Jeste, da. Može da se... Najvažnije da su zadovoljni. Tako je. Može da se šara i slika po svećama, ili tako, inicijali? Može. Imena, inicijali, datumi, čak i fotografije. Sad je to neki novi trend. U poklanjanju, recimo, mladenci često prave sitnice i te poklone za goste, pa im je to negde simpatično kao ono pristupačan poklon koji će ipak ostati i zadržati se. Više nisu u trendu samo bombonice onako da se stave, to je pitanje da li će neko i da ponese sa stola ili će deca da pobacaju ili otvoriš, otpakuješ čokoladicu, pojedeš.
a ovo je ipak nešto što može da bude trajno i što zaista svakom ostane kao simpatična uspomena. Sve se događaja, ali jako je bitno i da se uklapate u budžet. Da, naravno. Vremenom diktira da moramo da poštujemo tuđe budžete. I ja najviše volim da radim tako. Kada mladenci dođu, kažu šta im treba, koliko novca oni imaju i onda se mi na osnovu toga dogovorimo da ne prekoračujemo taj neki njihov budžet. Dekoracija treba da bude tu i zaista će da oplemeni prostor i sve, ali ne treba da bankrotiraju zbog nas. Tako da trudimo se da sve te neke lepe stvari koje radimo da budu pristupačne svima, da ne bude samo prodaja luksuza, već da budemo da zadovoljimo potrebe tržišta, da budemo svuda prisutni, jer mislim u suštini bolje da imamo kvalitetan proizvod koji je dostupan svakom građaninu, nego da u Srbiji prodajemo neki glamur koji je nedostižan, jer ipak mi nemamo toliki broj bogatih ljudi. Dobro li zato sveće Lucerna su i u Crnoj Gori i u Bosni i Hercegovini? Jesu. Polako se širimo sve više. Crna Gora nam je dosta dobro tržište. Njih smo u suštini prvo i otvorili onako kao tržište. Posle toga je krenula Bosna i Hercegovina. Ali Crna Gora nekako ima osjećaj i senzibilitet za to. Valjda se sam geografski položaj nameće kao nešto romantično lepo, pa vuče jedno drugo. Generalno i dekoracije i venčanja su tamo dosta interesantnije, zato što su vrlo često i na obali i na otvorenom i onda to daje neku potpuno drugu notu. Jednostavno romantično je samo po sebi. Osvaja se i Austrija i Nemačka. Polako, polako. Da, gledalci mogu da posete vašu Facebook stranicu, internet stranicu. Jeste, naša internet stranica www.lucernasveće.com i www.lucernadekoracije.com. Tamo ima malo više detalja, sajtovi se trenutno preuređuju pošto trebamo da ubacimo već broj fotografija. Ali u suštini to je najkraći put do kontakta i komunikacije sa nama. Pa posle upoznavanje. Hvala što ste bili moje gošće. Molim. Prijatelji naše emisije vas pozdravljaju. Budite kreativni, hvala. Budite originalni i verovatno ćete putući kupci i primetiti. Hoće, hvala. Sve najbolje. Gledate Ritam grada. EPP. Kompjuterizovani perimetar. Funkcionalno ispitivanje očnog živca kod glaukoma i drugih oboljenja očnog živca i promjena na mozgu. Specijalistička oftalmološka ordinacija dr. Inđić, Branka Radičevića 12, Stara Pazova. Obavezno zakazivanje na broj 317-369. Neprevaziđeni stil za svaku priliku. 022-316-111. Budite sigurni da ste kupili najbolje. Rezano i saksijsko cveće za sve prilike. Kućna dostava gratis. Da vaše voljeno biće zablista od sreće, darujte mu sa stilom najlepše cveće. Butik Nenikul. Nenikul. Muška, ženska i dečija garderoba po najpovoljnijim cenama. Samo kod nas možete naći Agres brand. Kupite kvalitetnu garderobu po pristupačnim cenama. Butik Nenikul. Stara Pazova. Poštovani gledalci, ovo druženje polako privodimo kraju. U narednih mjesec dana gledat ćete reprize emisija koje su po vašem mišljenju bile najgledanije. Vašoj pažnji preporučujem knjige, pre svega Stane Šehalić, Biblija na kesici za supu, potom Radmilko Anđelković, Kratke priče, Milan Milićević, knjiga o ljubinku i Marko Kovačević, Pripovetke. Hvala što ste i ove srede bili sa nama. Gledamo se u septembru sa novim gostima i novim emisijama. Doviđenja. Bio je ovo još jedan Ritam grada. Ostanite uz program Radio Televizije Stara Pazova.